I naravno, ako neko želi da podrži rad kanala, imate onaj dolar, već znate sa desne strane, kliknite na njega. Naravno, kao i uvek, zamolit ću svakoga koji je u mogućnosti da podrži rad kanala, znate već imate dolar sa desne strane. I naravno, ako neko želi da podrži rad kanala, znate već sve, imate onaj dolar u donjem desnom uglu. Baum, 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 baum. Podržite rad kanala u vidu donacije, kliknite ljudi na dolar i podržite rad kanala kako biste pomogli meni da uzmem neki dinar da stavim u džep. Ko želi da podrži rad kanala, nek podrži, ko ne želi, ne mora. Zvezdica je naknadno dodata pošto nismo nju planirali. Tako da ljudi, isto kogod želi da podrži rad kanala, znate već šta trebate da uradite, imate onaj dolarčić. On je objavio da sam ja njemu rekao da nam se javila ista osoba. Laž. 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 Opet kažem, nije bitna veličina donacije, bitno je pokazati poštovanje prema mom kanalu. E, to je bitno. I ako želite da podržite rad kanala, znate već kako to ide, imate dolar sa desne strane, pa kliknite na njega i podržite rad u vidu neke simbolične donacije. A i kažem, podržite rad kanala u vidu neke simbolične donacije, podržite Boška donaciju, kako neki kažu. Ljudi, ne mogu da verujem da niko od vas nije podržao rad kanala u vidu donacije, a skoro sat vremena priča. Stvarno ne mogu da verujem. Ovo je prvi put da se to desilo. Ne mogu da verujem, ali dobro, okej, dešava se i to, šta da radimo. Naravno, ko bude želao da podrži rad kanala, to već znate, imate onaj dolar, pa to možete uraditi putem klika na dolar. I naravno imate za podršku rad kanala onaj dolar sa vaše desne strane gde pišete komentare, već znate kako sve funkcioniše, tako da eto. I naravno znate već ko bude želao da podrži rad kanala, imate onaj dolar sa desne strane. Baum, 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 baum. Ko želi takođe može podržati u vidu donacije. Znate kako već funkcioniše, sa desne strane nalazi se dolar, kliknete na dolar i ostalo ćete se snaći. Podržite rad kanala ako ste u mogućnosti nekom simboličnom donacijom, klikom na dolar. Ako neko je u mogućnosti i ako želi da podrži rad kanala u vidu donacije, to možete uraditi klikom na dolar koji se nalazi sa vaše desne strane gde ostavljate komentare. Takođe, ko želi, ko je u mogućnosti, kome se ne remeti kućni budžet, možete simboličnom donacijom podržati rad kanala klikom na dolar koji se nalazi sa vaše desne strane gde ostavljate komentare. Au, Bože, Gospode, šta se dešava, strašno. Naravno, ko želi, već znate, podršku kanala pružate klikom na dolar koji se nalazi sa desne strane gde pišete komentare. To ponašanje je definitivno neki poremećaj, koja šifra ja ne znam, ja nisam lekar, ali definitivno vama treba stručna pomoć.